danas je tačno 8 godina kako je neko zapalio Brvnaricu tu prvu, jer je tu već bila jedna Brvnara sređena kao muzej. 11. augusta 2005. podmetnut požar, kako su vatrogasci gasili vodom. Ona se raspala. Jeste. Odakle kugla? Vojska pravila put 80. godine, iskopali sa 3,5 metra dubine. Zanimljivo bilo jer je metar prečnika. Savršena lopta bilo. Rudarski fakultet rekao da je običan kamen peščar, da je neko obrađivao. Ne slažu se u procenama koliko je staro. Jedni kažu 4000 godina, drugi 500.000 godina. Neki geolozi kažu da nema šanse da je peščar, ne može nikako da se glača, a kamoli tako savršeno. Tako da zvanična nauka baš i nema nekakvo objašnjenje. Radiestezisti kažu da je meteor, da ima izuzetno pozitivnu energiju. Ima gore tekst jednog radiesteziste gde kaže da kamen valja dodirnuti levom rukom, da pozitivno deluje na zdravlje, cirkulaciju, da valja želju pomisliti, da će želje da se ostvari. A gde ima kamen? Vidjet ćete u ovom gore letniku. Hvala.